Galera, deixa eu ligar mais vídeo. Da. Kao što ste vidjeli po naslovu, uskoro za nekoliko 10 minuta, za otprilike 10 minuta, ljudi moji, ili ljudi 20, znači, vrlo uskoro idemo na more, da, kao što vidite, da, otičemo u kamp Paklenica, kod Paklenice, i bukvalno tamo ću napraviti kako provodim jedan dan, bukvalno, da u Paklenici bukvalno ćemo biti, ne znam, tjedan dana. Pa ćemo onda ići malo na neke otoke, znači po otocima ćemo malo ići nekoliko. Ako da, za dalje ne znamo, samo znamo. Kao što vidite, Bođeku pokušavam staviti ovo na očale, ali sam Bođek ne da. Tako da, ovo će potrajati. Dobro, ajde, ništa od toga. Znači, ljudi, kao što vidite po naslovu, danas idemo na more, da. Kao što vidite srnim autom, da. Pripremili su stvari, Božek je spreman, tako da idemo kampirat. Da. Ne znam, mi ćemo pa kleniti, pa još po otocima, tako da da. Još nisam siguran točno kako ćemo ići, nikoliko ćemo dugo biti, ali oko nekih 20-30 dana. Tako da da. Krećemo za par minuta, ljudi moji. Oko da minutu. Tako da udobno se smjestite u vašoj fotelji s kojeg gledate. Gledajte kako vaš Luka Branko ide na svoj godišnji odmor na moru. Kao što vidite, upravo smo krenuli, malo smo si stvarčica stavili, da, tu je i Bože, kao što vidite. Tako da, idemo do Karlovca, da. Tako da, ja se iskreno veselim ići u kamp. By the way, imamo i tule. Kao što ste vidjeli, upravo ovo je dinosaur, da. Više ne izgleda baš kao dinosaur, ali je dinosaur. Da. I ovo je kamion, da. Kao što je i ovo kamion, da. Ono ispred nas je auto, to nije kamion. A tu je i Božek. Valjda ga vidite, ne vidite ga. Jer je on Božek. Kao što vidite Božeka. Leri Božek, Božek gleda, Božek se vozi, Božek. Znači imamo i tu leto možda, možete generalno sada vidjeti, više ne. Tako da, da. I vidimo se na nekom zanimljivom dijelu, da. Kao što vidite, ali ne vidite, da. Da vas malo izvijestim jer ste sigurno zainteresirani. Danas se vozim, da. Tako da, ljudi, da, upravo sam na autocesti, uskoro dolazimo do Vukove Gorice gdje je McDonald's, da. Tako da, da. Uj. Kamion. By the way, prošli smo jedan tunel, tako da zove se Sveti Marko. I da, tako da brojat ćemo tunele, bukvalno, tako da brojat ćemo ih. Za sad smo na jednom tunelu. Kao što vidite, uskoro smo na Bestoljevu, da. Makar ne vidite, ali vidite, da. Tako da uskoro smo na Bestoljevu, da. Da. I tu je Božek koji se također vozi i promatra put. Da. Split, Senj, Ogul.
U Ogulinu vam se pripovijeda, da. Znači, u Ogulinu su vam princ i princeza. I oni su bili u dvorcu. A princ i princeza su princ i princeza. A princeza je bacila nuklearnu bombu. I tako to, tako da. To su vam takve nekakve ogulinske priče, da. Kao što vidite, upravo smo mi na cesti, da. A vi niste ili jeste. Nitko to ne zna osim vas. Da. Uj, uj, uj. Ej, sad ću malo. Evo kad odborište dobra, tako onda. Da. Da, kao što vidite, tu je i Božek. Da. Tako da, napravit ću nekakav tur auta. Kao što vidite, ovo je jasno da. Ovako se, ovo su instrukcije kako uzeti jastog, da. Ovako se to radi, kao što vidite, da. Da, i možete piti vodu. Ekstremno. Da, kao što ste vidjeli mene. Da. Tunel Mala Kapela. Da. Ovo je, kako Marko kaže, najduži tunel u Hrvatskoj, da. Kao što vidite, u kojem se nalaze ponekad skuteri, da. Da. A ovo je drugi tunel. Gdje li je drugi tunel? Drugi. Tako da, tunel Mala Kapela na autoputu A1, tek drugi tunel. Da, jeste. Jeste bre. Tako da, otprilike da. Nakon tunela Mala Kapela, idemo u jezeranu. Da. Pešek, dolaziš na odmorište, pešek. Da, žnjaš. Mali pasav, mjask. Ljudi, mi smo skoro poginuli. Znači, ako idete na ovo odmorište, nikad nemojte stajati. Znači, ljudi, ne idite na ovo odmorište, ljudi moji. Ljudi, ne idite na ovo odmorište nikako, tako da. Iz ovog videa ste to naučili. Evo ga, na odmorištu smo jezerane i skoro smo poginuli. Tako da, ovaj, no, uglavnom, ovdje glasi legenda da je bukvalno tu bio voda, jezero. I tamo su se ljudi borili za brodovima, da, to je legenda, da. Uglavnom, da, tamo su vijadukti, ovo je cesta, da, ali nije autocesta baš, tako da. Ovo je upravo, ovako vam izgleda lika. Ako nikad niste bili u njoj, sad znate kako to otprilike izgleda, tako da, da, bukvalno, mislim, tako da je i kod vas bio na ovom odmorištu. Tako da, možda jeste, a možda niste. Ko će ga znati, ljudi moji? Evo ljudi, da. Vozimo se i
tu možete da skrenete za brinje. Da. Bukvalno vam je dosta, bukvalno ovo, podrignuo sam treći tunel, da. Dosta bukvalno ovo je treći tunel, da. Četvrti tunel, da. A. Peti tunel po redu. Da, bijaše jednom jedan tunel u kojem se nalazi ovaj ventilator, božek i tako dalje. Da, kao što vidite, ovo je jako misteriozdan i mističan tunel, da. Upravo je ovo šesti tunel. Če, kao što vidite, to je če. Velebit, Velebit. Kao što vidite, malo smo prekršili brzinu, da. Da, nemojte nas prijaviti policiji, da. Kao što vidite, ovo je, upravo je ovo gumenjak. Znači, ovo nije ništa drugo osim upravni gumenjak, da. Mi definitivno nisam ja naporan, da. Park prirode Velebit RD. Da, to vam je park prirode kojeg sam ja upravo zaslinio, da. Znači, uskoro je Sveti Rok, da. Još uskorije je Sveti Rok, da. Da, ovo vam je, koji je ono, sedmi tunel ili osmi, ne znam više, ne brojim, tako da. Sveti Rok, da. Kao što ste vidjeli, ovo je Sveti Rok, da. Mislim, niste vidjeli sos, no uglavnom ste vidjeli, da. Sos. Kao što vidite, moj tata napokon se naučio sporije voziti. Da. Soc. A, B, C, Č, Č, D, Đ, Đ, S, F, G, H, I, A, K, L, J, M, N, N, J, P, R, S, Soc. Še to ubaca, Ž? Soc. Radio. Soc. Soc. Tako da, otprilike to su bili nekakvi moji zvukovi, no uglavnom, vidjet ćemo se, da. Baklenica, evo nas na moru, zaobilježeno more, da. Kao što ste vidjeli po naslovu, došli smo na more. Adi soks! Adi soks! Adi soks! Po nas u tunelu Ledenik! Ledenik! Kao što ste vidjeli, danas idemo u tunel! Ovo je tunel Beris. Ova, at. Evo nas u Paklenici, kao što vidite, evo planina. Kako je ovo samo prekrasno. Ovako otprilike izgleda kada dođete do ovdje. Naplatna postaja Maslenica. Da. Evo nas iz Karlovca,
do ovdje. I zabranjen je autoput iz nekog razloga, tako da na ovom mjestu je zabranjen autoput, da. Evo nas, tam, tam, tam. Evo ga, evo nas u Starigradu. Da. Kilometara je Stari grad. Hotel Vila. Bičko. Stupidica. Nemamo za glavu. Kao što vidite, upravo sam došao u kamp. Tako da ovdje ćemo napraviti šator. Otvorili smo tule bukvalno. I da, tako da ćemo napraviti šator. No uglavnom, to je bilo to od ovdje. Da, aj, aj, aj.